spremni. Ja ću morati malo i čitati, pošto sam ovo napisao oko 2 sata. Dobro došli u Trip podcast, vaš kulturno-obrazovni program, moram mikrofon naštimati, za narednih 14 dana. Kao prvo želim da se zahvalim svima vama koji nas redovno gledate. Podrška koju od vas imamo u kontinuitetu dozvoljava nama da nastavimo sa ovim radom u najboljem svjetlu. Hvala vam svima koji ste se već subscribe-ovali na naš kanal, a hvala i vama koji ćete to upravo sad da uradite. Za početak bih poželio dobrodošlicu našoj večerašnjoj gošći Neveni Milin, koja nam je u zadnji čas izašla u susret i tako uspjela da popuni ovo mjesto koje je nažalost bilo upražnjeno nedolaskom našeg prijatelja Angela Bogićevića, koji se nažalost razbolio, a pošto je on itekako zdravstveno orijentisan, ostao je kući i trenutno biva njegovan i čuvan od njegove žene Maje. Fully sick. Fully sick. Tako da pozdrav za njih dvoje. Nevenče, hvala ti što si s nama večeras, iako smo te danas tek oko 2 sata poslije podne kontaktirali da dođeš. Svaka čast. Hvala vama. Toko baš short notice. Da. Prije nego što počnemo, želio bih da se osvrnem na neke kritičke komentare koje smo dobili, a tiču se našeg prevelikog korištenja engleskog jezika u našem podcastu. Neko voli ovako, neko voli onako. A ja vas samo mogu zamoliti da razumijete da mi ovdje živimo duže nego što smo tamo živjeli, ali da se i pored toga svakodnevno trudimo, pa i na ovaj način, da održimo kontakt sa domovinom i sa svim onim što čini naše porijeklo i našu tradiciju. Jezik i neke uzrečice tu najviše stradaju, ali mi, kao i naši ljudi koji žive u Australiji, ovako pričamo i u svakodnevnici. Pa bi i nama i ovima što nas privatno znaju zvučali malo čudno kad bi se mi kao nešto folirali ovdje. Mi smo u stvari i dobri kakvih ima. Tako nam ne zamjerite mnogo, bilo bi fino da smo elokventni kao naš kolega Galeb ili Viktor, a lajcaj, sve će to narod pozlatiti, možda ćemo vremenom biti bolji. A do tad bar možemo da pariramo ljepotom naše Bili i večeras Nevene, da pariramo našoj koleginici Elisaveti. Veliki pozdrav za obe ove podcast grupe i još jednom pozdrav za sve vas što nam šaljete i pozitivne, a i ove negativne kritike. Hvala vam na tome. Pa da počnemo. Večerašnji trip otvaramo sa Bilijevom temom koja glasi šta je seksi. Jep. I naravno, pustit ću nju da svoju temu izloži ovdje, ali prije toga ja bih volio da vam predstavim i da se zahvalim sponzoru večerašnje emisije. Imamo sponzora večeras. Wow. Da. Radi se o firmi Love Honey, o kojoj sam vam spomenuo jedan put. Sexy Times. Koja nam je poslala nekoliko primjeraka i, za šta? Da izložimo ovdje na naš stol. Okay. Da, i u dogovoru, da se vrti. I u dogovoru sa njima, sa firmom Love Honey, najbolji komentar koji vi gledaoci dragi ostavite dobit će jedan od ovih lijepih zanimljivih igračkica. A ako neko želi da obraduje svog partnera ili ako bude privatno zainteresovan za neke od ovih proizvoda ili za bilo koji od stotine interesantnih proizvoda Love Honey u Australiji, možete da kontaktirate njihovog agenta ovdje u Brisbaneu, doktora Ogija na 0432-318-949 i tako obezbijedite sebi nova i egzotična zadovoljstva. Za sve vas i nas koji smo još uvijek u duši ostali djeca, evo sad imamo igračkice, pa dođite da se igramo zajedno. Kako? Da predstavimo okay. Sada. Ajde, okay. Malo aparata. Divan uvod. Da, ovaj uvod je baš. Evo ovdje imamo, samo za, stavit ćemo tu naprijed, Mišo će to da aranžira. Aha. Radi se, Dene, da vidiš. Wild Weekend, ko će to da Wild, Wild Weekend is one product. Aha. Jel može da se poveže, na VR headset i ono YouTube metadata i to što sam pričao? Evo ovdje imamo masaž Ljubi Dureksov. I to sa ukusom aloe vere. A ja volim aloe vere. Igmane, a gdje se to meće? Mogu da ti pokažem kasnije gdje se meće.
Ne bi to da radim, blokirat će nas. Mislim, ovo nisam očekivala. Evo, imamo, imamo i neke Dream Wand. To je massager. Da. Dream imamo šta? Dalje još uvijek wand neki. Wand. To je dream wand. Prvo je rekao wand, onda wand. I imamo, evo ga ovdje, Fetish Fantasy Series. Wow. Imamo i to, ne znam da li vam se sviđa. Mislim, svakome treba Miša, strapa. Miša, ti ja mislim da samo ovdje ispred. A Miša, ja da ne znam šta će sa svom vidjeti. Žene mu je tu, ne znam da li će da... Ne znam kako da odreaguje. Da mi izuzimo iz sobe ili da oni uzmu 20 minuta. Moramo ispoštujemo sponzor, kakav god da je. Šta mislim, tako je. Ako nam sutra bude pogrebno društvo, sponzor, pa mi ćemo stavimo sanduk. Slušaj, sad dok ne moramo ništa da probamo, okej smo, ja mislim. E, probanje je po želji. Ne morate tokom programa, naravno, okay. Please don't. Okay. Super. Morate, kako je? On je, ja sam sad shvatio, on je mene pokrije s tim dildojima tamo. Ja se uopšte ne vidim. Mišo, stavi ih na pod, da ta kamera pokupi ispod to. A, da, sve ih tu stavi na pod. Kader. Hvala Mišu, no jemu psovat. I put baš ovaj put. Baš, da, da, da. Ja mislim da tek sad Angelu krivo što se razbolio. Žao mi je. Da, da, baš ga je. Ovaj. A ovaj ćemo da ostavimo ovdje na stolu za svaki slučaj. Nek se vrti ovdje iza kamere. E, ovaj poklončić, ovu igračkiću će dobiti taj koji ostavi ili ta koja ostavi najbolji komentar ispod ovog videa. Radi se o Couples Vibrera, tako da Vibrera, ima tu i slikica kako se koristi, ali ovaj može agent da vam objasni prilikom kupovine. Stavit ćemo ga tu pa nek se vrti. E, ovaj jedan ja imam. Eto vidiš. Dobar je. Dobar. Je li isto od ove firme ili... Jebem li. Je li ima remote control? Ja mislim, bukvali you did, bukvali you did. Je li ima daljinski? Je li ima daljinski? Pa pitaj nju, brate, ona ga ima, ja ga nema. Moj nema, zašto sam još imala jedan? Mislila sam baš da ćeš da ga... Ima, kaže, ima daljinski. Ja sam jedan, meni je neko poslao jedan kad sam pisala blog. Poslao mi je neko kao... To je, sample. Sample. Kao ogrlica, malo srculence. I to... I to aktivira. To aktivira, ali treba da ga nosiš kao ogrlicu. A ti si nosila kao narav. Ne znam kako sad, izvinite ljudi moji, ne znam kako da kažem na našem. Ja sam, to je onaj komentar je bio prema meni, zato što ja... Ne, nije bio je prema meni, više ne prema tebi, jer od tebe su očekivali, a od mene nisu. Ali ne bitno. Dobro, od mene očekujete, ja, znači... Ja mislim da sam dovoljno objasnio. Mi tako pričamo i izvan ovog podcasta i još smo dobri pa kako znam, ih ima. Ali da... ne znam ovo baš na našem, mislim mogu, ali nekako mi ružno. Slobodno reci slobodno na engleskom. Na engleskom, while you give a blowjob, znači ogrli se treba da mu vibrira muda. evo ga, već zamišlja. Ali, in practice... Ne može, zato što... If this that's, was... Well, that's sexy. test pilot. This is not, ne, sexy nije ovome. Ovo je, mislim, ovo je o seksu, ali... Ovo, da. Kad pokušaš, znači, samo vam govorim, nemojte ogrli se ona da kupujete, zato što ne može ovako i ovako da, u isto da, ne može. Ne. Znači, logistika, mama, logistika izvini, u pitanju. Izvini, mama, logistically ne ide. Znači, ako vam mikro to ali povodi. To je, ali ovo je dobar. Ovo je okay. To je super feedback za Love Honey, jer onda oni mogu da... Je, nemoj samo da naprave ogrlicu. Zamisli kao... kad naprave sljedeću ogrlicu i nazovu je Billy. Pa mislim, to je čudno na toliko drugih. In so many different ways. Dobiješ pare. A ne, to, zato što si ti dala feedback, pa oni napravili novi proizvod. Ne znam kako bi ovaj improve, znaš, neka ogrlica mora da bude nešto, ono, ko neki helmet. Ne znam, nek probaju gledalci. Morat ću da radim s njima. Pa da. Da to. Mi to zajedno. Da. Pa da, zajedno da uradimo. Ja sam tvoj menadžer, moj broj telefona je 04223. For our vibration. Gledaj ga da je. Šta ti misliš da je? Jesi ti ga probao? Uglavnom, ne. Još jednom hvala sponzoru na ovim poklonima i na ovoj pažnji. Idemo, počinjemo sa Bilijevom temom šta je to seksi. Izvoli, Bili. Well, zove mene mama neki dan i kaže, dijete, ako izlaziš sad više, ako si ono, kako da kažem, in the public eye, ako ćeš, znaš, ako će ljudi da te vi Ako si eksponirana. Kao, trebala bi malo više da se, bukvalno da se picne malo.
To. Znaš, da se dotera malo. I ona sad meni pokušava da objasni šta bi trebala da nosim, kako bi malo, znaš, ono, malo ovo, malo ono, malo dupe, malo ovo, znaš, ono. Ali ja jednostavno... I ti obučaš jaknu brokersku. I ja brokersku. Obučam, pozivno, jaknu, imam layers and layers. O, mama. Znaš, ona videla Igmana i mene. Nije, pa, zato što ja je mene videla, to je rekla. Sad ja pokušavam da se malo, mislim, ovo očigledno nije dobar ovaj example, ali... Kaže ona meni da ne treba da nosim majice, farmerke, znaš, ono, to je sad nekako, ja mislim da je to neki old school, znaš, ono, kako su naše mame se nekako, ono, kad su izlazile neko vrijeme, to je bilo, ono, kaže ona meni, nigdje bez štikla da izlazim, nigdje bez, ono, nokti da mi nisu sređeni, znaš, ono, moram, znači, da izađem sva sređena. Ja sam u stvari skontala da ona hoće da sam ja malo, ono, sexified, znaš, ono, malo da se, znaš, ono, da se opustim, znaš, ja baš nikad nisam bila... Spice it up, mate. Malo da ga spice, ali ja ne znam kako to da radim. Nikad nisam bila seksi žena. Ne, ja ne znam, ja, I feel goofy. Tačno se, ono, osjetim se glupo kad moram, ono, da se nešto, ono, znaš, ono, ja ovdje sam došla sa štiklama i sa sisama, ja ne bi znala kako da sjedim normalno. Ni, ti sa sisama došla, sam niz došla sa pokazom. Da, sa sisama na tanjuru. Nemo mi parking za sisa ispred. E, i sad hoću da znam, prvo u stvari, i puno se to pitam zadnje dvije sedmice sad, šta je u stvari to? Kako ja da izađem iz toga da sam seksi, ali na svoj neki način? Šta je u stvari seksi? Da. Je li to seksi do današnjih dana da svi izlazimo, ono? Kaže, sa što mi je rekla? Kaže, pogledaj malo, znaš, onu Jelenu Karleušu, pogledaj malo što ona radi. Ja pogledam, ajde Igmana ovako, Jelena Karleuša. Znaš, ona, baci je. Ne. Meni ona nije seksi. I ja sad ne razumijem da li moja mama ne zna ko je, šta Jelena Karleuša današnjih dana radi. Mislim, moja mama nije na Instagramu, nije našla na Facebooku. Sad ne znam da li ona nije razumjela šta mi je rekla. Ne, Jelena Jelena ima fantastičan performance, ona je super. Pa dobro, ona ima svoj neki to, da. Da, svaka čast. Ali ako pričamo šta je meni seksi, ja ne vidim kad je sve razgolićeno da je to seksi. Ali šta je onda seksi ovih dana? Mislim, dobro, ne mora to bude ono gola, ali meni se sve više i više čini kao da se ljudi, ono, posebno žene sad na internetu, sad je to kao neki feminizam. Pa kao, sad se ne bojim, sad je to moje tijelo, mogu da radim šta god hoću s njim, vamo tamo, i sad je to nešto ispalo između porn i... Je li to feminizam? Kako sad da se obučem da sam, ono, namackana, ali da nisam sisata? Go. Samo nisi trebala majicu tu obući, samo u jakne dođeš. Ali to se sad došlo, majke, ljudi nose lingerie ispod jakne. Znaš, ono. I sad ja treba u grudnjaku, a meni toliko hladno stomako, ja ne volim to da radim. I uvijek sam nekako, ono, bila sam neki kao tomboy, ja ne znam kako da se obučem, pa da sam sad nešto, ono, ne znam. Damski. Yeah. Znači, može, jel ima tomboys koji su seksi? Ne znam, kako ima, se to radi? Kako da nema. I šta je na kraju onda? Šta je tebi seksi? Znaš šta je seksi? Da. Seksi ti je kad je ženska ima vidljivo samopouzdanje. Mm. Šta to? Self-confidence. Kad te gleda u oči kad je... Aha. Da prevedem, assertive. Aha. Tebi je assertive samopouzdanje, sexy. Self-confidence. Right. Yeah. Sad će ona da se žali. Možeš sam gunat mikrofon kad njoj pričaš. Mm. Da, sad ćemo imati pritužbu opet na ovaj korištenje engleskog jezika. A ja sam tačno pričao o tome kako treba da se svi opustimo. Jel ona je uopšte, ona ili ona uopšte gledala. Znači, ljudi ništa ne čitaju i ne gledaju, samo preskaču. Mene gledaš, ja sam ti preskočila sve večera što si mi poslao. Da, eto. Sjajni primjer. Da, ali to što hoću da kažem, da se vratimo na temu, znači samopouzdanje. Right. Možda ti da nosiš trenerku. Da. Ali kako se ti nosiš, kakav je tvoj stav prema sebi, prema drugima, razumeš, ono, možeš da obučeš, ti možeš da obučeš najskuplje odelo i tašnicu i da se našminkaš, a da u sebi slamaš se od, nemaš, nemaš da. Sigurnost. Pa ti kažem, ja bih mogla sad da obučem štikle, neku suknjicu, nešto, znaš, ono, da dođem ovdje kao žirafa, ono, znaš, ono, nosi mene, ja uopšte nisam u tome... Neprirodno. Ne, meni to uopšte nekako ne ide, ne znam. Ne znam sad šta te ono, hoću nekako mamu da ono, I wanna make her happy. Ma i ti u tom slučaju da. Moraš samo handy-a make. Još jedna stvar, šta je seksi kad ti neko priđe ko vidiš da ovaj, da te gleda onako. Da. To je seksi. Kad ti neko prilazi, vidiš da si mu atraktivan. Da. Razumeš? To ta konekcija, to je mi ni ne gledamo šta ženska nosi. Ali u stvari ja ne znam koliko je to bitno uopšte više.
koliko je bitno da ja dođem sad ovdje negdje seksi? Mislim, to što ti kažeš, meni je muž zadovoljan. Mislim, šta meni više, šta mi je briga kome kako gleda? Ja mislim da mi je to u stvari, možda me to pogodilo, mislim, ne ono što mi je mama rekla, whatever, ali pogodilo me možda zato što, zašto je, odakle ta ideja da ja moram nekome da izgledam na nešto? Da ja sad moram kao da se obučem za vas, za tebe, za tebe, za tebe. Zašto ja moram sad nekome da se, mislim, sve dok sam ja ono, ok, I'm covered, nisam ono indecent, nisam prljava. Zašto nosiš šminku? Karmin, je li to za tebe? Da, zato što se meni sviđa. To je odgovor koji sam ja pitao, boje, ja brojne znaš. Ženske pitam, da. Zašto nosiš, kad nama nije to bitno, recimo, da. Pitam mnogi muškarci, nije nam bitno, da. I ovaj, kaže, pa to je za mene, nije za vas. Isto tako da. Odeća, ako tebe odeća čini da si, ono, da se bolje osjećaš ili frizura nova, da. Slobodno, ali svi ono što prilike kažu, to ja radim za sebe, znači, 21. vek, žena može da izgleda kao Karleuša ako želi, to je njena stvar. Da napumpa usta i da stavi silikone. To je odvratno. Da. To nije na tebi da kažeš. Još. To je tvoje lično mišljenje, ali ti ne možeš da osuđuješ njen akt zato što ne, to radi sama za sebe. Sebi kažem da je to odvratno. Koja god je uradila usne, ti daješ, ja kažem ljepša si bila prije usne. Ali to nije kao ti da generalizeš. Ne, sve da, žene da. Koje rade su odvratne, nego to se Igmanu ne sviđa. Da. Tačno. To sam mislio. Ja sam u toj klasi, to se i meni isto ne sviđa, ali ja ne mogu da kažem to je odvratno zato što ona radi za sebe, da, svako ima autoritet nad svojim telom, možda radi što god hoće. Da, ali zavisi i da li je iskreno kad kaže da radi zbog sebe. Ne kažem tebi sad. Moraš razdvojiti, ja razdvajam malo šminke ili boobs out, lips ko patak i sve ostalo. Ne, kako, što si ti sebi napravila, si se volike, zašto će ti? Pa to je hobi. To je hobi, plastična hirurgija je vrsta hobija. Ne, ja mislim da je to ipak da impresuje nekog drugog, ali se samo obrazlaže sa tim da je za nju. Šta ti imaš sa svojim sisom? Moraš biti oprezan takve izjave davati u doba feminizma, 21. vek, zato što, ono, kod tebi daje pravo da ti sudiš nekoga kako se oblači. Ja kažem da je meni ružno. Brat. Da. Što je prirodnije, meni to bolje. Malo šminke, da... Da, izvin, malo šminke, da. Čim pretjeraju, meni je previše. Mene samo interesuje da li postoji i jedna osoba na ovom svetu kome bar jedna druga osoba nije stalo do mišljenja neke druge osobe. Da. Zato što mislim kako se mi oblačimo, kako se ponašamo i kako pričamo, da uvek bar neki mali deo... bar mora da ima, da neka druga osoba ima uticaja na to. Jako zanimljiv komentar. Pa. Ja mislim da ide s godinama. Ja kad sam bio 20 nešto, 27, meni je jako bilo stil i kako sam se oblačio ono. Da. Sad sam 43, baš me briga. Ja izađem u pidžami napolje i iznesem kantu. Da, ali ti si svoje uradio, ti si oženjen, ti imaš dijete i to je dosta. Ali nije samo to. Bio sam ja i pre u vezi i to i nosam samopouzdanje i sve to, ali nekako sam gledao na svoj imidž, bilo mi je bitno, iako sam imao partnera, bilo mi je bitno kako će me drugi gledati u poslovnom svetu kad izađem na binu, ovo ono. To je ono što sam ja rekao. Da. Bitno je. Ali sad više ne. Ja mogu da izađem na binu kao hobo, ono, znaš, uopšte me nije briga. Ja, zadnji put kad sam bio u Nemačkoj, ja ofarbam patike onom zlatnom farbom. Da vidim šta će reći svi. Ali dobro, to nije seks. I trenerku sam nosio. Do bine, to nije seks. Nije, ali ono, to je odgovor. Znači, nekima sa godinama to sve manje i manje bitno. Postoji taka klasa. Kao mislim što sam da muškarcima brže dođe da je manje bitno, ali ženama ipak je bitnije. E to, nama je kao bitno, kao žene, bitno nam je, ali ne razumijem zašto. I meni nikad nije bilo bitno. Ja se nikad nisam brinula kako izgledam, kako se oblačim. Dobro, ono ko mlade, znaš, ono kad smo izlazili clubbing, whatever, znaš, ono s drugaricama, kosovama, tamo. Ali nikad mi nije prvi problem da nađem momka i nikad se nisam mislila kao da sam ja nešto seksi i sad se ja pravim nešto kao ovakva, onakva, ne znam. A da li, da se vratimo na to da li je seksi, da li je to u zavisnosti gdje, u kojoj državi, u kojoj zemlji? Da li je u svakim, reci, kontinentima isti pojam za seksi? Da li ono što je seksi u Americi je seksi u lupam u Evropi? Da li je u Aziji? Znamo da Azija sasvim drugačije se oblači od bilo koga drugog. Da. Kina, Japan. Kakav je njima standard za seksi? Šta je njima, šta je njima seksi, možda ovima nije uopšte generalno. Ono što je meni zanimljivo, a imam
ono što je ostalo ovih kvalitetnih modela na mom Instagramu što nisam izbrisao, ovaj, pa i sad imaju neke Amerikanke, imaju neke Australijanke, bla bla. I sad danas šalju, svaki dan stavljaju nešto na Instagram, bujib zavad, bla bla bla. Ako pratiš njihov rad ili radiš statistiku kod EO, one, bar ove što ja imam na Instagram, čim odu u Evropu, čim ono Paris, balkon, vidi se to oranju, čim odu na takva mjesta u Italiju, one se ne oblače kao što se oblačile u Americi, Australiji, Kanadi. Da, da, da. Znaš, tu je već damski. Zašto to? Či to nije zbog sebe. Ako je zbog sebe, ti se oblačiš onda tako i u Americi, i u Kanadi, gdje god. Mm. Ne, meni je to prošlo kroz glavu kad si rekla temu i kad sam gledao svoj Instagram. Jer ja mislim da ipak one žene u Evropi, ne stare, ono francuskinje, ne mislim stare žene, nego stara zemlja, francuski ili italijanke, švajcare, one kad se dotjeraju, one nema bub, zaor i sve, ali da, one da, izgledaju da. Perfektno da. I bolje od ovih exposed ones. Kako babu. Kome? Meni. Ali kako kome je odgovor da se ta iz Pariza neće u Americi oblačiti boobs out, a ova iz Amerike sa boobs out kad dođe u Pariz ipak vidi da su ovo veće dame od njih. Ako razumiješ što priča. Razumijem, zato što onda, bi se ja tako osjećala. Ja došla u Pariz i mislila se, jebote, treba jedan. Daj da budem makar blizu ove, razumiješ? Da. Dok ode u svoje selo u Ameriku ili gdje, u grad, New York i boobs out. Ali to je više, ja mislim, želja da ne, how do I say, da, ono, that you don't stand out. Znači da nisi... Da se utopiš. Da. Ja mislim da je to više način da se utopiš. Pa to je equals zbog nekog drugog. To nije zbog sebe. Ti se oblačiš u stvari zbog sebe. Jel tebe ne zanima... Što se ružno oblačim, ja? Ne, ti se lijepo oblačiš. Nego zato što te ne zanima... Ti si sebi fina, kako da. Izgledaš. Ne razmišljaš kako neko... Ali opet tebe ako odam u Pariz, ne bi nosila farmerke ovakve, znaš, ono, opet bi se obukla ono da ne izgledam kao da sam iz sela. Da li bi? Bi, majke mi. Da, naravno. Da, ali što je zanimljivo? Moj primjer, recimo da je iz New Yorka. Ona izlazi i u New Yorku u restoran. Da. Ona izlazi i New York out. Ili ode lupam, daj mi neki drugi, Washington. Razumiješ, ne radi se o tome da li ona izlazi ili došla na podcast ili pa je opuštena. Ne, ona se sredi za izlazak u Americi, u Ameriku i ona je exposed, ono, mid-pawn. Da. Ode u Pariz, ona je sređenija. Ona nije exposed. Mm. Jer ona tu onda vidi koliko je ona u stvari, koji je to naziv, da je taj fazon being exposed, da je to u stvari cheap. Da ti to right. Engleski. Da je to jeftino. Bravo. Da, jeftino izgleda. Ja ne u prvom, drugom podcastu kad smo radili, kad sam ja objašnjavao šta je meni, ne znam nija šta sam pričao, ili seksi. Da, ili, kako smo došli. Kad sam ja rekao ono, da uđe sad golotinja ovdje da bi ja poslao... Znam, sećam se toga. Men to uopšte, ja kad vidim da je exposed, da. Šta ja tu ima da radim? Šta je onda kad ti vidiš ženu šeta prema tebi? Meni... I seksi je, kako ona izgleda? Zavisi. Da, kako i ovo, si pijan ili... Ne. Ne, to je već druga priča. I to sam te htio pitati. Koja je razlika? Šta je koja je razlika između šta je seksi, a šta je strast? Ok. Gdje je tu passion, razumiješ? Da. Da li gledaš u njoj passion, da li ti treba sad nešto seksualno zadovoljstvo ili ti je samo prelijepa dama, svaka čast, bravo, razumiješ? Kad ti vidiš damu i kažeš prelijepa dama, sve prelijepo, svaka čast, kako ona izgleda? Meni, po meni. Da. Kad ti je Ana najseksijest? Nemoj da kažeš gola. Business woman look. I like business men. Yeah, business woman look. Ja ju obožavam, kad se Henry obuče onako... Kad obuku pantalone, kad obuku, znaš, kad se lijepo sredi... Učimo nove stvari njih dvoje. Baš. Zanimljivo. Ali naj... Sve će podođemo oko na sud. Ono što me budi... To ono šta je seksi je miris žene. Okay. Meni je, ja, ako prođe žena pored mene, da je nisam ni gledao. I ako me miris ošamari, right. mene taj nagon... A okreneš se ona za ogleda? Da je to životinski nagon, šta je to? Pa ne znam, baš sad razmišljam kad da povučemo TMI liniju, znaš. Engleski? Previše, TMI. Previše informacije.
Ne, šta sam ja teo da kažem, mi smo mnogo, mnogo sada femocentrični, a u stvari muškarci isto se trude da budu seksi, teretane i to ovi mladići, non stop piče mišiće, ovo ono, i oni su, imaju neki taj, mi pričamo kako sve ženske pokušavaju da se pokarleuše. A i muškarci ovi što idu u teretane, i oni buildaju, oni to, a to je sve, kad si mlad, 20. godine, ti gledaš da tražiš saputnika, da, životnog, da napraviš da se, ono, da napraviš decu i da produžiš vrstu, to je nam je instinkt, jel? Onaj period posle je zanimljiv, da li muškarcu bitno te mišiće, to, ono, to se istopi, onda bude da, salo. Da, i onda, da. I što si više mišića napravio, svi si deblji na kraju. To je, uglavnom, ali ima jedna zanimljiva stvar, kako taj ekstremno ulepšavanje, da, usne, silikoni, da, ovo, da, da, ono, to nije nova stvar. Afrička plemena, oni izduljavaju glave, zamotavaju, kako se dete rodi, oni zamotavaju glave, da, i onda bude jaja su skroz gore. Da. Pa, Japan radili, od srednjeg veka pa do, pod, ne znam, do 19. veka, oni su motavali noge. Da, da, noge. Da. Bile su volitske noge, da, i to na rengen stave, ono, kosti sve su, sve deformisano. Da, da. Zato što je to smatrano kao ono, vrhunac, da, seksualnosti, jel? A meni razlika, recimo, između dva koncepta, kad je nešto seksi i kad te nešto budi strast. Strast je ono što je vezano za instinkt, za razmnožavanje vrste i tako to. Da. A seksi može da bude i Lamborghini. Ili jako lepo dizajniran objekt. Razumeš? Da, to je prihvaćen naziv za to, ali to u stvari nije seks. Tam je seksi kod auta. Da, ali ljudi... Ima i takvih. Ljudi asocijacije prave sa okay, seksom, sa hranom, sa muzikom, mirisima, oblicima. Da. To ti je multimedija u suštini, razumeš? Ja se s tim slažem. Mislim, to koncept seksi je kao, ovaj telefon je seksi. Da. Ali o tome pričamo isto sad ili pričamo o osobi? Pa ne, ali slažem se s tim da može seksi da bude telefon i Lamborghini i to. Meni telefon nije seksi. To ti, tvoj telefon je ružan, sa to su. Stop looking at it. Ja znam da je neveni sexy tall man that don't go to gym. Ali sad ćemo... Ne već. Izolment. Pa ja ću se vratim na ono što je Dejan rekao, zato što se apsolutno slažem sa tim da treba bude ta energija. Znači, za mene seksi je ta energija, ja moram da kažem confidence, samopouzdanje, i to jednostavno da, ako sad pričamo o muškarcu, normalno, neko ko zna šta hoće i ko, kako ja kažem, kao žensko, osjećam da treba da to bude neko koji će da stane iza mene i da me podrži. To je ono što je za mene seksi. Onako, izgled sam, mislim da tu ništa jeste na prvi pogled kada nekog vidiš, treba da te ono, kako ja kaže, privuče. Da li je to miris ili... Prvo da ga pogledamo, onda ga pomirišemo. Baš tako. Ali energija 100%. Znači, to je nešto za mene. Da. Zato što može bude tako lijep momak, ono, dođe, ali ono, sav ono, ne voli sam sebe, ne zna gdje će, šta će, onda ono, izgublja. Da, eto. Šta sa njim? Da, da. Staviš ga u plakar i dostoji. Emocionalni, da, problem. Znači, mora čovjek da bude samostalan, da se ono... A to je isto sa ženama i muškarcima. Da, mislim, čovjek, ono. I mi muškarci, da, prepoznajemo kad je osoba, ono, znaš, prilaziti i vidiš da je to, da, sve na mjestu. Da, da. To, da, se vidi, to zrači, to je neka aura kod te osobe. A isto je emotivnost, ono da budeš vulnerable. Ne znam sad baš kako se to kaže, da, na našem. Kad se otvoriš prema nekome. E, to nešto, ja mislim da je to jako bitno, posebno za muškarce, zato što je to neka, kako ja kažeš, nova teritorija koja nije toliko baš ono explored što se tiče, da, da, sa muške strane. I ja baš volim to kada mogu s nekim, na primjer sa svojim mužem, da popričamo tako nekim emotivnim temama ili da vidim tu njegovu, da, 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 vulnerable stranu, isto tako. Mislim da je to dosta jači muškarac, ono, kada može i da zaplače i da kaže kako se osjeća, nego onaj koji ne. Glumi Schwarzenegger. Baš tako. Da, slažem se. Ovi što kompenziraju sa mačo aktovima,
I ovaj, on ima nešto da prikriva, jel tako? Znači, neke se tu nesigurnosti, da li potiče iz detinjstva, da li ovaj, ima neki, neki nedostatak koji pokušava da prikriva. Ali to se sve vidi po ponašanju. Da. Ja plačem svaki utorak. Klakao je malo pre. Gleda one sapunice kada i plače. Kada kopi mašini je radila. Da, joj kasnije. Da. I need a hug. I, ima novi termin, ja sam ga danas naučio. Zove se soy boy. Novo. Soy boy. Soy boy. To su muškarci koji su previše osjećajni i non stop nešto, jako ih je lako povrediti. Ja, to su ovi što nemaju šta kompenzirati. Ček. Ma ne, to je obrnuto sada. Pa obrnuto je. Sam ti rekao. A slušaj, to je teorija ovih mačo tipova, da u suštini ovi piju puno sojnog mlijeka. Aha. I da ti hormoni, ne razumiješ, to je pseudonauka, uopšte nema veze s vezom, ali znači oni njih zovu soy boy. Šta je tebi seksi? Jesi ti odgovorio njoj šta je tebi seksi? On je na početku odgovorio. Ja sam prvi odgovorio. I mi smo se složili. A, znači samopouzdanje. Ta energija samopouzdanje. Da. A ja i ti volimo suits. Da, a šta je tebi seksi? Nisi rekla šta je tebi seksi kod Henrya. Šta je tebi seksi kod muškarca? Ili kod žene? Volim ja žene, žene su mi lijepe. Ja volim žene. Su se slažem. Mislim, ono, ne bih lizala, ali bi ih ono, gledala, ne znam. pomislim, ne bi. Sve što sam starija, sve mi je znaš. Ono, te ja sam reći svašta. Ja sam dva put se suzdržao. Ja isto, ovak samo lup. Anyway. Yep. Ne, ja jako volim, mislim, ono, naravno, udata sam 7 godina, ono, nema više Ti si udata 14 godina. Ne, 17 godina smo zajedno. Pa to sam i mislio reći, gotovo je. Ali me dan danas zna ono, da mi oduzme kad se fino obuče. Znaš, ono, kad se ono, ali mora da bude kravata, ono, neki suit, znaš, ono, nešto, ono. Čak možda neki vest. Little vest. Ne znam zašto obožavam. Ja ću morat da smršam gotovo. Treba ti neke kravatica. U odelu malo da se ne. Pa da, malo. I bit ću seksi sigurno. Ajde, ja sam seksi sad, izvinjam se. Naravno. Da, šta to, bit ćeš sigurno. Naravno, i ti dobro miriš. Ja sam tebi rekao, ja čuvam brakove u Brisbaneu sa tim što sam debel. Znaš ti, Dane, da ja kako smršam, koliko kila smršam, toliko friend request dobije. I onda bolje. Naučna činjenica. I Ana to kad vidi, odmah bude sarma sljedeći dan. Sarma. Jedi mužu. Svješ ljeb. Jedi, jedi, kajmak. Dragi. Pa čekaj, da li se od sarme može udebljati? Jedi, ljubav. Ne može. Evo, pogledaj u mene pa vidi da li može. Ima riža. Ima riže, pa da. U sarmi, pa ja. Da. Dobro, jesi ti zadovoljna sa svojim odgovorom? Pa zadovoljna sam. Ne, više se htjela da pričam, ono, šta to više znači. Ne znam, da li sam, ono, ne znam, ja se isto tako osjećam. Ako sam, ono, confident u sebe, ko me gleda više, šta te briga? Ako ti se ne sviđa, idi gleda negdje drugo. A da li je ljubav seksi? Ljubav? Pa to je apsolutno. Je li to top? Ne, nema seksi. Tebi nešto može da bude seksi, ako voliš navrh toga, da. To je onda ultimatno. Ono. Znači nema više ništa od toga. Veš, kako si ti toga nisjeti? Ti ne voliš iskreno. Mislim, ima više, evo, pogledaj. Ima kutija ako hoćeš. Judging much. God damn so bad. Evo viš da sam kuo piletinu, ali dobro, jeste da sam je uništio, ali eto, ja to iz ljubavi. Ne znam. Dobro, jesi ti happy sa svojim answerom? I'm so happy. Ovo sad namjerno pričam, zove što skomentarisam. Jesi happy sa svojim so answerom? So happy, ja sam srećna, nisam happy. Aha, sa svojim answerom. Zadovoljna sam. Čekaj, onda sam ja kuo čiketinu. Kuo čiketinu, tako da. Tako je. I slušao ti čerku. Nije valjda već sljedeći topic, mislim, tek 7:15 ljudi moji. Dok smo malo duže, da. Pa šta je seksi? Ajde, imamo još seksi. Ajde bre, nastavi. Zazam te. Conference seksi. Danas smo na on business time. Business suits. Yeah, business suits. Conference business suits. Da. Confident business people. Da li ćeš pohvaliti nekoga ako vidiš da je seksi? Uvijek. Obavezno. Ja nekad znam da prođem pored žene, nekad da je kažem ja što si lijepa. Ili da momcima malo ja, često, manje... Ja često, meni se često to desi. Malo manje... Možeš biti oprezan kad se toga... E sad ti ja, ne znam, ako ti nije jasno ovo, možeš da paziš na jednu stvar. Kada da ženskoj kompliment, ako se njoj sviđaš, to je cool. Ako je daš kompliment, ako joj se ne sviđaš, onda si creep. Da, i zato ja ženi, ja mislim može bilo kad, ali ja da dam nekom muškarcu kompliment, možda ako je mlađi, pa ja kažem, oh, ono, you have a beautiful face, whatever. You have beautiful abs, I want to touch them, whatever. Ako je ono,
Because then I feel like nisam ono, I'm not hitting on you. Zato što nisi uopšte in my, znaš. Ne mogu ja sad tebi da kažem. Da mu daš da, malo. Da dođem u tvoju kuću, u Aninu kuću da ti kažem kako si zgodan, pa nije fair. A to ti kao, ono, nisam creepy, ali onda oni misle, ovo me oče, ono, da me znaš. Ne, muškarci, nama nije to toliko problem. Znači, ja da mi ne znam da ko ti kaže, ne znaš. O, ti super, ono. I ja ti kažem, u što si, što ne, si mislim, ja mislim da mi imamo problem da to govorimo ženama, pa pošto će se pogrešno shvatiti. Pa naravno. Tako je. Razumijem, a žene to da. Kad kažu, to. Ali to je okej, okay. Recimo, thanks, ako se nabacuješ ženskoj u baru ili u noćnom klubu ili šta god, nikako, ako joj se sviđaš, to je super, ona obožava to. Ali ako je se ne sviđaš, ti si onda čudak. Ne možeš, čak i ako se sviđaš. Ovo je malo skroz, nezgodna situacija na muškarcima. Ovo je skroz drugi novi topic. Ja nikad nisam imao ženu koja mi se nabacivala da sam mislio da je čudno. A koliko si imao žena da se nabacivala? A dvije. Eno, jedna gore. Ne može. Mislim da si u klubu je skroz drugačije ono. Drugačiji su, kako se kaže, rules. A ja, tu ide više towards ne može, activity than... To je najgore mjesto gdje može se upoznaš nečim. Ne može. Ja sam upoznala Henry. Volim i bezobrazne žene. Viš, to je zanimljivo. Ja mislim, barovi i klubovi, to je i najgore mjesto. Znaš kako sam bila obučena? Kako? Isto ovako. Odlično, eto vidiš. Samo bijela majica i druge farmerke. Reci to mami svoje. Hoću. Pa mama, kad sam našla muža, bila sam ovako obučena. Eto. Kako se zove onaj neukročena životinja? Kako zove onaj konj? Mustang. Ili Mustang? Mustang. Najdivlji, ono. Da, Mustang. Divlji Mustang. Tako kad vidim... Što si ti ja konj? Ne, ti, bolam. Što si ti ja kobila obišao? Ne, ti, ne kaže. Kad sam bio mlađi, volio sam takve žene koje su, znaš, bezobrazne Batren. I koje treba ukrotiti. E, to sam volio. A one što su... On je imao problema dovoljno u životu, pa je teo da kroti... Znači, tebi je seksi onako neko wild, ono, malo, da. Malo ono crazy. Ima on ove mazohističke tendencije izgleda. Šta će ti to u životu, čoveče? Ne treba mi u životu. Samo za noć. To, aha, ovako za play, okej. Okay. Just a ride for one night, nije to... Ti se oženiš jedan put sa ženom koju voliš. Ali ono što si radio prije... A ko bila prije toga? Krotio i Mustanga i ono... Znaš ti koliko hoćeš, brate. Ne bih da zvučim egocentrično, ali znaš ti koliko je... Muževa danas men zahvalno što sam ja ukrutio njihove žene. Ako ste vi ovo seci iz ovo seci iz ovoga. Ako je vama Igman pomogao. Kad. IC Media. Trip podcast. Ne treba ti ovo za. Super chat. Comment below. Hoćemo da vas znamo. Ja sam završio sa vam te. Rap it up. Igman objasnio. Čekaj. Aplauz. On čuje to, da. Stop it. Dobro, imamo, znači, to smo završili, hoćemo na pauzu. Nismo završili. Ja imam puno ekstra materijala na tu temu, samo ja sam došao, a nije se anketa završila. Imamo još 300 odgovora da nam se jave. Pravim veliku anketu od 1000 ljudi. Imam prijedlog da ne bi čekali mi već. Ne, čekamo mi to. Ne čekamo mi to. Ja ću da pogledam to brzo u pauzi. Aha. I onda da to možemo stavimo na Facebook stranicu. To ćemo mi poslije da delimo sa svima ostalima u publici, ali bit će jako zanimljivo i velika je anketa stvarno. Okay. Već, šta sam vidio? Oči. Pominju se oči, razno razne stvari, a mnogi, ja sam pitao šta je tebi atraktivno. Dobro. A nisam rekao u kom kontekstu. Ljudi su odgovarali psi i mačke. Molim. Ajde sad, nemojmo na to te. Ja sam zaboravio. Ne, ljudi uopšte nisu razmišljali na seksualni tip, razumeš? O tome se radi. To je u stvari još gore da ljudi više ne misle o jednom drugim uopšte. Sad se mislim o kerovima. Sikant. I odgovor je su bili boje, recimo, ili šta znam, muzika ili mirisi. Mirisi, to je bio odgovor. Wow. Miris je znači, ne misli svako, odgovor, ne misli svako na seks. Znaš šta je meni još privlačno? Ne znam da li je seksi. Rekao sam tebi onaj da... kod žena, naravno, dugački prsti. Ne, što gledaš sebe, brate, nisi ti žena. Pokušavam da zamislim, moram da li meni dugački prsti. Znači, svi prsti da su dugački, ali ne samo jedan. Ono. A to je već TMI. Prsti, rekao sam prsti. našla si mu kink. Moji su onako kratki. Otkrila si mu kink. Nije okej. Okay. Okay, ali naš mali prst, brate, kad je ono ko Miss Piggy. Ovo je sada jako čudno, Igmane. Kica prasica kad ima prst. Je, nama je,
Nama je malo neprijatno svima sad. Dalje prestani pričati. Fantasy season perishes, to ćemo sljedeći topic. Fantasy season perishes, ovo je trebalo da bude za sljedeći. Aj ti sad reci, je li to malo čudno što on sad rekao? Mišu, pokažem prste. Ne može on da učestvuje, on je iza kamera. Čak, ljudi šta nam. Evo, on ima dugački. Ja sad ovo moram brisati. Ja sad ovo moram brisati. Nećemo to brisati, ovo mora da ostane. Pa ne vide čovjeka, ne čuju. Mi smo rekli kad god ima smeha u video, to moramo da ostajemo kako god bilo. To bi jarbi. Dobro, jesmo završili temu? Jesmo. Yes. S tvojim prstima završili smo. Love honey. Love honey. Nova boksa, Iggy's fingers. That's it. Oh, wow, wow, wow. Extra long. Thank you. Okay. Idemo dalje. Moving on. May I vas introduce? 1, 2, 3 priče. I love it. No, get in. I'm not done. Alo, Bolan. Alo, Bolan. Bitches, please.